Može, gospodine, intervju za Durex. Neću, bre, pomi me, nisam mi... Čekaj. Ajde. Evo, imam jednog docimera, zove se Nikola iz Kragujevca. On je najveći transpomen u ceo domu Lesko. On je učivo koristi ovaj Durex. To je najbolje sredstvo za poboljšanje tih odnosa, ja baš tako. Evo ga, zoomiraj ga, prijatelju, da vidiš kako je dobar. Evo ga i su unutra. Če da ga probate? Lijesni ga. Mogu slavaš, majči mi, ko šeće? Ja te liš kusla. Znam, ja baš tako. Lignu si ga. E, Nikola to koristi 5 komada po noć. Znači, svetski je naš, Durex. Ninja, najveći, često mi, tako da to koristi. Nemojte vi da ne koristite, koristite. Znači, da nikad neće da dobijete svi pića. Zato Durex. Hvala lepo, gospodine.